Što se tiče gospođe Gojković, mislim da je gospodin Đurišić bio dosta jasan, a i moji prethodnici. Mi smo zatražili da se raspravlja o smeni gospođe Maje Gojković, jer smatramo da je ona unizila rad parlamenta i od njega uradila ništa drugo nego jednu najobičniju protezu izvršne vlasti. Mi ne pristajemo na to da učestvujemo u farsi, da učestvujemo u urušavanju jedne ovako važne institucije kao što je parlament. Ovo danas, ove mrvice dobre volje, kako sam ih ja nazvala, ofanziva demokratije i šarma, nisu ništa drugo nego bacanje prašine u oči i pokušaj zavaravanja i stvaranja nekog privida normalnosti i toga da su se, eto, ovi iz vlasti popravili. Ali ovde vere nema, mnogo toga mora da se promeni da bi smo ne samo mi, nego i ljudi koji protestuju u ovom trenutku širom Srbije to poverovali.